I ćao srčići i ćao svima, dobrodošli u moj novi video, prvenstveno nadam se da ste svi dobro, da vam svima dobro. Tu sam! Naravno, za danas imamo, vidjet ćete već po naslovu, modni trendovi koje ne volim. Pisali ste mi ovu ideju kada sam postavila... kada sam postavila da mi pišete teme za vide. Tako da sam ja danas odlučila i meni su ove videe zanimljive, zašto da ne? Čisto da naglasim, ne mora da znači da ukoliko neko nosi ovo, da on ne valja, da je to nešto strašno i tako dalje. To su jednostavno proste stvari koje se meni ne sviđaju. Možda ja nosim nešto što se nekome ne sviđa, naprimjer evo ovaj čokir, izašao je iz mode, ali ja ga obožavam i morala sam danas da ga stavim. Eto, znači bukvalno nema veze s vezom. Ja ću pričati o stvarima koje ja lično ne volim, koje se meni lično ne sviđaju i tako dalje. Tako da ćemo danas to raditi i nadam se da ćete uživati, kao ja. Kačit ću vam ja slike ovde stvari. Evo ako. Prvo što mi se ne sviđa jesu enormni nokti. Znači, evo su, znači, oni ogromni nokti, znači, koji dođu do ovdje, bukvalno. Meni se to uopšte ne sviđa, meni to uopšte nije ni estetski lepo kada vidiš na nečoj ruci. Ja inače imam drugaricu koja koristi, koja ima takve nokte i uvijek sam oduševljena kako su i dobro uređeni nokti. Znači, kako to njoj devojka dobro uradi, kako je dobro uradi šare na noktima, bukvalno su brutalni. Ali ja lično, evo, ne bih imam drugaricu, ali ja ovo ne volim, meni se ovo ne sviđa. Niti bih ja njoj ikada rekla kao, kao, neću da kažem njeno ime, kao ružni su ti nokti ili kao ne sviđaju mi se tvoje nokti, ono kao tvoja stvar, ti voliš, nekome se ne sviđa moja kosa, nekome se ja ne sviđam cijela, pa šta, ono, apsolutno, ono, zadržat ću svoje mišljenje za sebe ukoliko me neko ne pita, ali, ja lično ne volim ove nokte, meni su ogromni, ja ne znam kako bilo ko može bilo šta da uradi sa njima, tako da ukoliko moja drugarica bude gledala ovaj video, a pronaći će se zna ko je, znači, carica je svaka ti čas kako možeš bilo šta da uradiš svojim noktima, ja ništa ne bih mogla da uradim svojim noktima. I prosto ono kao u fazonu sam, ne volim toliko velike nokte, ja lično prva, ovo je retkost da imam kratke nokte, ja uglavnom imam duge nokte, ali onako srednje duge, ne volim baš kad su enormno duge, to mi se baš ne sviđa i ne dopada, ali dobro, šta je tu je. Idemo dalje. Sljedeća stvar jesu Gucci čarape. Znači, znate one čarape kada ljudi nose, bukvalno su do kolena i ljudi ih nose u sve živo. Znači, sjećam se da sam vidjela jednu voditeljku da je te ljubičaste Gucci čarape obukla, obula, nanela, kako god da se kaže, nije ni važno, i štikle imala. Meni je to odvratno. Znači, ja sam ubeđena da ove čarape nisu Gucci da ih niko ne bi nosio, nego su Gucci i onda kao nosi ih ljudi. Znači, ove čarape su mi, kad vidim na nekome, nije mi dobro. Ono, kao fazon, znači, užasne su mi. Užasne su mi, ja to u životu ne bi nosila, meni je to očajno. Znači, stvarno, ono, nemam komentar. Znači, ove čarape su mi katastrofa. Znači, kogod da ih nosi, nemojte, molim vas da ih nosite. Meni se ovo uopšte ne sviđa. Bukvalno sam u fazonu, šta je ovo? Znači, ono, kao, koja je ovo fora, znači ono uopšte mi se ovo ne dopada, znači ovo mi je katastrofa, čarape su mi katastrofa. Inače sada su mi se sve slike pomešale, strašno, ali nema veze. Idemo sljedeću stvar, imamo povez na glavi, znači ne znam kako se ovo zove, trake za glavu, tako se to zove uglavnom. Te trake mi se ne sviđaju, zato što onako kao okej su mi kada za neku fotku, ali da ih neko nosi često, meni se to uopšte ne dopada. Meni se to uopšte ne sviđa i nikad ih nešto posebno nisam ni voljela. Bile su interesantne nekada, kada su bile u trendu, sada više nisu u trendu, kao bile su interesantne, okej. Sjećam se, ja sam ih nosila, vrlo redko kada, sam ih nosila čisto eto kao fora radi, ali mi se nikad nešto nisu pretjerano sviđale, bože. Nikad mi se nešto pretjerano, ove trake nisu sviđale, nikad ih nešto pretjerano nisam gotivila. Nešto mi se uopšte, ne znam, nekako kad vidim to na nekome, uopšte mi nije ništa specijalno. Također znam, imam dve drugarice koje su ovo kupile kada smo bile zajedno i apsolutno ono, ja to lično ne preferiram, ja to lično ne volim i ovo mi se ne sviđa uopšte. Sad idemo na najveću stvar koja mi se ikada u životu nije sviđala. Znači, ovo ko nosi, znači zamolila bih vas da ovo više nikada u svom životu ne obojete. A to su one odvratne štikle sa onom malom štiklicom. Znate, one štikle, kao imat ćete sliku, imaju tako malu i odvratnu štiklicu i noga vam u tome izgleda presmešno, meni je to odvratno. Znam da su ove štikle uglavnom nose starije dame, u smislu gospođi u godinama i tako dalje, ali meni se ne sviđa uopšte, nikad vidim ni na gospođi u godinama. Lepše su mi platforme nego ovo. Znači, meni je ovo takav, meni je ovo katastrofa. Ja ovo kad vidim na nekome, sjećam se... Pre možda 2-3 mjeseca sam bila u jednom klubu u Kraljevu, to je baš onako kako se zove klub, baš je klub, nije ono kafić klub, nego je baš klub.
I bila sam u WC-u i nešto sam se ogledala u WC-u i vidim devojku nosi ovakve, one najlon čarape, znate one najlon što baš svetle, protiv kojih imam nešto i nemam ništa, nemam nešto ili ih ja prva nosim, ono kao kad je zima, ono kao poznam hoću da mi se vide noge, moram čarape da se ne bih zaledila, stvarno, iako nešto ih ne preferiram iskreno kada sijeju, stvarno ne volim, a nosim ih, ali sam videla nju u ovakvim crnim štiklama. Ja sam se šlogirala. Devojka ima možda 20 godina, nosi ove štikle i te najlo čarope. Znate vi kako to izgleda? Ja sam se šlogirala, naravno ništa nisam rekla, niti se mi pogledala čudno, zadržala sam svoje mišljenje za sebe i tako dalje. Ali, meni, molim vas, nemojte da nosite ove štikle, kada vas molim, preklinjem vas, hvala. Idemo dalje, sljedeće što imamo jesu Balenciaga patike, svi znate za ove patike, bukvalno svih živi nose, svih živi imaju, imali su ih. Ove patike su prelepe, predobro stoje, jako su cool, jako su fashion, mislim da su mnogo udobne, top su, ali mi se ne sviđa što ih svi imaju. Bukvalno svi živi ih imaju i mislim da su baš isfurane, ali su mnogo dobre, mnogo mi se sviđaju. Znači nije stvar koja mi se kao ne sviđa, ali jednostavno ne volim zato što bukvalno ih svi imaju i to mi se jedino ne dopada, zato što ih baš svi imaju, baš su isfurane. I ja i moji, nemam komentar, baš su ono, kako se kaže, ono, prošla je fora i eto, zbog toga ste u ovom videu, inače su patike jako lepe, ali mislim, nešto, ne znam, nešto ono, kao u fazonu sam, ono, kao previše su nošene. Idemo dalje, sljedeće što imamo, jeste ova providna torba. Znači, meni je ovo katastrofa. Znači, ja stvarno ne znam, prvo ove providne torbe, ne daj Bože da ubacite karbin, bukvalno će vam se sve umazati, zato što su jedan prosto, kada koristite ovu torbu za daily basis, torbe se prljaju. Apsolutno, znači ubacite nešto u torbu, slučajno nešto se prospije i tako dalje. Jednostavno mi je, ove torbe kad su, nikad nisu bile toliko trend, ali mi se uopšte ne dopadaju. Ne dopadaju mi se, vidjela sam da postoje ovakvi kao i kaputi, kao providan kaput, meni je nosite, znači meni ja ovo u životu ne bih nosila, ove torbice su mi, uopšte mi se ne sviđaju. Kad god ih vidim na nekome, bukvalno sam pozvao ono kao, si realno, ono kao izar moraju svi da vide šta ti se nalazi u torbi, ono kao poenta je da ti se ne vidi. I uopšte mi se ne dopadaju u torbu, uopšte mi nisu cool, uopšte mi nisu u trendu, znači uopšte mi se ne sviđa ovo, niti mi se ikad sviđalo. Idemo dalje, sljedeće što imamo jesu cvetne haljine, znači ja generalno, sve zavisi kakav je model haljine, sve zavisi kakva je haljina, sve zavisi kako neko iznese tu haljinu, ali ja lično kada vidim cvetnu haljinu na nekom, meni se to uopšte ne sviđa. Meni se to uopšte ne dopada, meni to nema ništa lepo, bukvalno, znači uopšte mi se ne sviđa, prosto to nije stvar koju ja volim, to nije stvar koju ja preferiram. Ali, ono, nemam ništa protiv ukoliko to neko nosi, ukoliko neko to voli, prosto svako bira ono što voli da nosi, ali meni lično ove haljine mi se uopšte ne sviđaju, ove kao cvetne i tako dalje, i to baš ovaj model koji je ovdje na slici, uopšte mi se ne dopada, ali volim široke haljine generalno. Sad imam ovu stvar koju, kada vidim da neko nosi, bukvalno dobijem fras, to su ove majice sa resama. Znači, ove majice sa resama su bile popularne kad je, ne znam, moja sestra koja je 95. godište bila tinejdžer kad je imala 16 godina. Znači, ona je to nosila, sad će se imala je žutu i kao tad je to kao bilo cool i tako dalje, ali sada kada vidim da to neko obuče, meni je ovo očajno, meni je ovo užasno, uopšte mi se ne dopada, ne sviđa mi se, toliko mi je nekako bez veze. Ovo mi je baš bez veze, ovo mi se uopšte ne dopada. Znači, ove majice sa resama su mi katastrofa. Idemo dalje. Sljedeće što imamo jesu ove papuče. Ja mislim da su ovo Gucci-eve isto papuče. Da, jesu. Ja mislim, nisam sigurna. Baš na ovoj slici su Gucci-eve. Uopšte mi se ne dopadaju. Mislim, ono kao ovo je visoka moda. Kao ove papuče se kao nose u visokoj modi i tako dalje. Ali meni se ovo uopšte ne dopada. Ne sviđa mi se ni model, ne sviđa mi se ni kako izgledaju na nozi, ne sviđa mi se ništa. Prosto, pa šta, ako su Gucci, jednostavno ne dopadaju mi se. Uopšte mi se ne sviđaju. Okej su mi za neku fotku, kada neko je obučen skroz u visokoj modi, onako sve da puca i da pršti od stila na njemu, ali kao ove papuče idu uz to kao, ali mi se uopšte ne dopadaju. I ne volim kada vidim ovo na nekom i uopšte mi se ne sviđa, ovo mi je baš katastrofa. I zadnju stvar koju imamo jeste ovaj kao Louis Vuitton majica, ali da se vidi da je Louis Vuitton. I generalno da pričamo o fake garderobi. Prvo, uopšte mi se ne dopada ono kao fazon kada piše logo na majici, kada vrišti logo sa majice. Jednostavno ne volim to, to mi baš onako ne volim kad ništa što vrišti, a kamoli to. I generalno da pričamo o fake garderobi. Prosto, meni je mnogo lepše da date, koliko ova majica košta, 1000 dinara, 1000 i po najviše, da date 1000 i po dinara na
ovu bluzicu koja izgleda prelepo i koja će ti izgledati tako ženstveno, tako lepo, pošto je ovo bilo 1.500 dinara, nego što ćete dati na ovu Louis Vuitton majčicu koja je odvratna. Koja tako izgleda kinesko i koja je tako vrišti, znači ona očajna mi je. Ne volim uopšte kada ljudi nose fake garderobu, prosto mislim ono kao fake garderobu. Okej, ne želim nikog da osuđujem kao nositi šta god želiš, ali ja sam uvek za to da odeš u Bershku, odeš u New Yorker, odeš u, ne znam, Zara Ede kao i skuplje od tih radnji, u H&M i tako dalje, znači te neke pristupačne brendove i da možeš stvarno naći za jeftin novac nešto što je lepo, a ne da kupiš, ne znam, ovu Louis Vuitton majicu kao da bi imao Louis Vuitton majicu, a apsolutno to izgleda smešno i pogotovo ko se razume i ko vidi, prosto ono, gledat ćete, onako, bit će u fazonu, znači nemojte to da radite, nemojte to da nosite. I najviše isto što sam mrzela jeste kada vidim da muškarci nose one polo majice sa kragnom, a onaj polo im je fluorescentno zeleni i bukvalno onako konce im vira iz tog polo znaka. Znači to kad vidim nije mi bilo dobro i to mi se uopšte ne dopada, to mi se uopšte ne sviđa, to uopšte ne vidim ništa cool u tome, prosto ono, stvarno ne mora da znači da ukoliko neko nosi ove stvari da je to kao nešto sramota i tako dalje, prosto meni je lično lepše, ja vas lično savjetujem da lepo kupite više stvari, kvalitetnih, ne znam, u Berški, New Yorkeru i tako dalje, nego što ćete kupiti ove gluposti i ono, to se toliko vidi da je fake, to toliko izgleda ružno. Eto, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, ja sam uživala snimajući ga za vas. Eto, podijelila sam modne trendove koje ne volim, ukoliko želite možda drugi deo pišite dole u komentarima, lajkujte ovaj video. To bi bilo to, kako na ove kažemo, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte svoje snove jer čuda su moguće. Ja vas ljubim puno i ne zaboravite da uvijek budete ono što jeste. A mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!